Male stvari. Zdravo živo. U ovom izdanju emisije Male stvari pokušat ćemo da otkrijemo zbog čega smo svi uopšteno toliko uplašeni i anksiozni i kako to da prevaziđemo. Čega se najviše plaše žene, a čega muškarci u nekoj svojoj svakodnevnoj komunikaciji i zapravo gde uopšte grešimo u pogledu na svoj život i na druge ljude. To naravno neće biti sve, ali mi je veliko zadovoljstvo što ću imati sagovornice za koje mislim da će moći da daju nešto što će vas pokrenuti na razmišljanje, a to su psihijatar dr. Anđelka Kolarević. Anđelka, dobrodošli. Bolje vas našla. Dobar dan. Moja koleginica Biljana Obradović, inače portparol fudbalskog kluba Partizan i zadužena za sve njihove komunikacije. Snežana, izuzetno mi je zadovoljstvo. Znamo se tolike godine i drago mi je što sam kod tebe u emisiji. Eto, i meni je drago. Lepo mi izgledate, sve tri. A naročito Miss Srbije, Anja Radić. Anja, dobrodošla. Hvala puno na pozivu. Velika mi je čast, naročito sa ovakvim gošćama. Da, Anja će da brani boje ovih mladih dama koje žive sa filterom. Tako je. Jel se spremaš za Miss Sveta? Tako je, pripreme su u toku, imam još samo dva meseca i eto, privodim ih kraju i eto, nadam se da ću opravdati sva očekivanja. Da, da, da. E, pa to je to. Anđelka, da li se mi zapravo najviše plašimo u svom životu i zato osjećamo nesigurni jer se brinemo da li ćemo da opravdamo očekivanja i čija mi to sve očekivanja pravdamo? Postoje razni razlozi za naše strahove. Naravno da očekivanja su jedan od bitnih razloga. Pre svega očekivanja samih sebe. Znači ono što smo mi zamislili šta ćemo biti i ko smo mi u našem životu. Ali to je ipak neko drugi izgradio od naših roditelja, od naših autoriteta, od naših vršnjaka. Tako da stalno imamo tu neku idealnu sliku koju trebamo da opravdamo i realnu sliku sebe koju nosimo. Sad razlika između te realne slike i te idealne slike zapravo pravi neku vrstu napetosti u nama i mi se onda plašimo kako ćemo da ispadne. Da, plašimo se u stvari kako će drugi da nas procene. Da. Jel? Da. Smatra se da je jako važno da ranije su ljudi razmišljali baš u moralnom smislu da je jako važan taj razum i rasuđivanje. Međutim, shvatili su da je ipak intuicija važna i da zapravo nije, kažu oni, istina važna nego reputacija. Tako da mi se svi plašimo da li ćemo izgubiti ili kakva nam je reputacija. Da. E sad, Biljo, ti radiš u medijima, a i da kažem, zastupaš, uslovno rečeno, interese u javnosti mnogih fudbalera, vrhunskih sportista, pa koliko je sad ta reputacija danas uopšte realna kada je u pitanju medijsko predstavljanje? A imam utisak da mediji zapravo teže da o svakom iznesu nešto loše. Sada to možemo da podelimo na nekoliko različitih grana. Sa jedne strane, nažalost, društvene mreže i ove neke nove generacije kojima Anja s jedne strane ne pripada i zaista moram da je pohvalim, da sam čula i od nama dragih ljudi da je izuzetno vredna, angažovana, normalna, prirodna, što je retko su današnje vreme. To sam ti malo pre i rekla, tako da apsolutno imaš tvoju moju podršku, ali moram i da uputim kompliment da ti kažu, slažem se da si verzija Snežane Dakić iz onih drugih dana, jer smatram da su žene u ovim godinama u kojoj smo mi sada najbolje, jer je izuzetno teško održati tu vitalnost i sreću pre svega i taj neki nerv u svom... Ja moram da te prekinem, izvinjavam se, i da dodam da su, kada smo bili zajedno sa Vesnom Jugović na Maldivima, mislili da mi je Snežana starija sestra. Stari, misliš da sam ti mama, ali dobro, hvala. Blago onom koji ima takvu mamu kao što je Snežana Dakić. A to je moja ćerka Laura. Tako je. Ali da se vratimo na priču. Sa jedne strane, čini mi se da je nažalost došlo tako vreme da što imaš lošiju reputaciju, da što si nekako imaš istupe u medijima, što si skandalozniji, da to više privlačiš pažnju i da si onda interesantniji. Jer pokazalo se u medijima da samo ono što puni naslovne strane, da su to reality show programi i saobraćajne nesreće i crna hronika. Tako da reputacija sa te strane može da donese mnogo popularnosti, loša reputacija, popularnost, čak i novčani dobitak, ukoliko
prosto prihvatiš da se voziš na takvom talosu, ukoliko ti nije bitno šta neki tebi dragi ljudi misle o tebi i ukoliko nemaš ideju da gradiš neku ozbiljnu karijeru. Kada govorimo o nekoj novinarskoj reputaciji, reputaciji akademika, ne znam, zdravstvenih radnika i slično, mislim da je izuzetno važno kako se gradiš, kako si se izgradio, kako se ti lično osjećaš i zaista šta neka okolina misli o tebi, prvenstveno da li si dobar u tom poslu i da li si dobar čovek. Mislim da je to nešto što danas mora da se poveže jer imamo mnogo ljudi koji su uspešni, ali koji, nažalost, nemaju tu reputaciju dobrog čoveka. Tako da na kraju se sve svodi na to u kakvom se mi okruženju lično krećemo, ko su naši prijatelji i šta mi lično želimo od nas. Evo, ja tebe poznajem dugi niz godina, prosto i ti si negde meni i kad sam počinjala bila uzor u svojoj emisiji U trendu i zaista danas kad sam razgovarala sa svojim nekim poznanicima o tome ko su vrhunski novinari koji su ostali, sebe je glupo da pominjem jer sam u tvojoj emisiji, ali zaista Snežana Dakić je neko ko u našim novinarskim krugovima važi za ženu koja zna da radi svoj posao. Dakle, ti imaš dobru novinarsku reputaciju. E, pa hvala. Hvala, nastavit ćemo o ovome. Moram posle Anđelku da pitam šta ćemo sa ovim izvrnutim vrednostima, ali pre toga da pitam Anju Radić, koja ima 22 godine, zbog čega su nesigurne danas mlade devojke u sebe i mladi ljudi? Pa ja mislim da je na njih, uključujući naravno i moju generaciju, dosta uticalo to neko moderno doba, društvene mreže. Moram sad da se nadovežem i na sve ono što su moje sagovornice rekle, očekivanja, reputacije. Ja mislim da to sve dolazi od tog samopoštovanja i samopouzdanja. Drugačije je da ja pričam sad o ovim godinama, ali ako od malena dete konstantno upoređujete, kinjite, maltretirate, naravno da neće imati samopouzdanje. Ja to mogu sad da povežem sa svojim primjerom kao neko ko, ti znaš da je radim humanitarni projekat koji je vezan za vršnjačko nasilje i da imam veliku podršku i Ministarstva prosvete i kompanije, odnosno organizacije Mi Serbija. Prošla sam kroz to neko vršnjačko nasilje tokom cijelog svog školovanja i to ono što je najviše uticalo na moju sliku o sebi koja uopšte nije bila realna. A šta su ti radili? Više oblika vršnjačkog nasilja, ali hoću da kažem koliko to zapravo ruši tu pravu sliku. Sliku o sebi. Da. Kako si se izborila sa tom pogrešnom slikom koju su ti nametnuli? Problem je što se ne može svako da se izbori na pravi način. Ja sam imala tu sreću, imam divnu porodicu, imam divne prijatelje. Ja sam se sa tim izborila i izašla, mogu slobodno da kažem, kao pobednik. I onda mi se pojavila ta velika želja da i kroz svoju titulu da mogu da doprinesem tom problemu, jer ljudi nisu svesni tog problema i mogu da negde utičem na mlade i da pričam sa njima i kako i decu, tako mislim i na moje generacije. I eto, ali neće svako izaći, neće se svako rešiti tako lako tog problema. Šta si ti za sebe mislila dok si prolazila kroz vršnjačkog nasilja? Da li da nisi dovoljno lepa, da nisi dovoljno dobra, pametna ili šta? Sad ne mogu se setiti tačno o čemu sam sve razmišljala, ali svakako da su svi bili mnogo bolji od mene, da sam ja bila te loša, te ružna, te glupa. Sad ne pričamo o tinejdžerskom dobu gde smo, ajde, svi imamo neke komplekse i hormoni i tako dalje, nego baš o periodu kada sam bila dete. A onda si na kraju izrasla u jednu prelepu ženu koja je ne samo lepa, nego i pametna. Studiraš projektni menadžer. Tako je. Management, angažovana si. Tako da nije loše znati da nije istina sve što ti neko drugi kaže, kao što nije ni istina ono što o tebi piše u novinama najčešće. Ili na Instagramu. Ja mislim da je ta slika vrlo lako može da se promeni i vrlo lako čovjek može da se izbori sa tim problemom. Ne govorim sad samo o nekoj stručnoj pomoći, već i o toj slici o sebi. Kada vi promenite, jer mozak je kao kompjuter, ako reprogramirate svoj mozak i ako počnete, to tako sam se ja, mogu slobodno da kažem, izborila, da gledate stvarno lepe stvari i fokusirate se na one dobre stvari u svakom momentu u svom životu,
tako ćete promeniti i sliku o sebi. Evo, vidi se da je moja ćerka. Izvinite, prekidam, slušam kako se zove Anju sve vreme i s obzirom da ja imam bratovljevu decu, devojčica ima 6 godina, a on ima 9. Veliki je problem današnje generacije upravo to digitalno doba. Nažalost, svi znamo, roditelji malo vremena imaju da provode sa svojim decom i onda sve što oni novo mogu da saznaju jeste preko društvenih mreža, zato sam rekla Instagram, preko TikToka, preko Snapchata. I ukoliko nemaju tu neku podršku, pažnju u porodicama, izrastaju i agresivna deca koje takvo ponašanje, razmišljanje i stav prenose i na svoje vršnjake u vrtiću ili u osnovnoj školi. Evo, to će, ja mislim, doktor Anđelka bolje znati da nam objasni i zašto je tako, a i kako to da prevaziđemo. Biljana je u pravu, a zaista mi se sviđa razmišljanje Ane. Zaista, ako nemamo podršku porodice i ako se ne oslanjamo na porodicu i na one neke vrednosti koje porodica treba da da, mi ćemo imati zaista neku lošu sliku o sebi ili, kako kažemo, samopouzdanje. Samopouzdanje je jedan konstrukt izmišljotina, kako kažu psiholozi, i ime i prezime su ljudi izmislili, a ne reč samopouzdanje. Samopouzdanje je veština. Ona nije emocija, pa sad mi osjećamo loše samopouzdanje. Ona je veština koja nas odvodi od tačke B do tačke, od tačke A do tačke B ili natrag. I sastoji se, da kažemo, daju energiju dva osjećanja koje je zaista lijepo Ana pomenula, to je samopoštovanje i samouvažavanje. E sad, to samopoštovanje i samouvažavanje jesu emocije koje treba da porodica nekako da kroz prisutnost, kroz pouzdanost, kroz brigu o detetu, kroz ljubav koja je zaista onako... Bezuslovna? Ne bezuslovna, nego sa disciplinom. Jer zaista je nekako... Nekad bude i problematično to kako da volimo svoje dete, jer možemo da ga volimo tako što želimo da bude stalno srećno, pogrešit ćemo. Znači, dete ne može da bude stalno srećno, ali treba da bude, da uvažava sebe, da uvažava svoje sposobnosti, ali mora da ih otkrije. Kako će dete da otkrije tačno kada ono do skoro 7-8, ranije je bilo do 11. godine, konkretno razmišlja. Prvo razmišlja na magijski način. Znači, roditelj je tu koji treba da ga uputi i da proba ovo, ono, se bavi nekim sportom, da peva, da ga ne sapliče. Međutim, mi danas imamo roditelje koji su jako zauzeti ili su sa druge strane preokupirani time šta će dete da bude, pa ga onda i previše stimulišu. E sad, što se tiče medija, ja se o tom slažem sa Biljanom, mediji su iskoristili nešto što je opšta ljudska priroda, a to inače svi koji manipulišu i žele da zarade, zarađuju na našoj prirodi i na našim slabostima. Tako da mi imamo jednu potrebu za stimulaciju. Znate, nacisti su pravili neme sobe i ubijali ljude tako. Medije su iskoristili, odnosno ove aplikacije, koriste naročito kod mladih ljudi tu potrebu za stimulacijom i oni ih stalno stimulišu. Znači, mi imamo stalno stimulisano dete i ono nema potrebu da gradi sebe, nego se identifikuje sa nekim uzorima i sad u zavisnosti opet da li porodica reaguje, da vidi šta to dete gleda, koji su to sadržaji, ono će se identifikuje na ovaj ili na onaj način. I imaće bolju ili lošiju sliku. Malo pre ste vi rekli Instagram i tako, neko od vas, vi ste, izvinite. Znači, apsolutno je to jedna laž. Znači, svi imaju filtere, imaju, popravljaju sliku i vi posle vidite ljude koji... Drugo, daju sebe u najboljem svetlu. Jeste, u najboljem svetlu. Niko nije po ceo dan u najboljem svetlu. I niko nije toliko razdragan. Ja često kažem, čoveče, pa ko može bude onoliko srećan kao neke osobe koje gledaš na njihovim Instagramima, koje su toliko njima dobro u životu da je to prosto neverovatno. Srećni, zadovoljni, ne znam, moralni, dobri. Ljudi žele da budu dobri, ali nikada neće biti autentični. Da, društvene mreže su vam dale priliku da se predstavite onako kako vi mislite da će drugima da se dopadne. Pa verovatno daju onaj input šta nekome fali. Ako neko danas nije srećan, a vidi tebe kako si razdragana ili mene, reće pa Bože, vidi zašto ja nisam takva. I onda automatski mislim da samo još više tu našu depresiju ili anksioznost na neki način produbljuje. I zato se mi trudimo, pogotovo ja, da i kroz svoje emisije i kroz ovakve nastupe objasnim jeste.
Snežana i ja, gospođa Janja, ovako izgledamo i brinemo o sebi, pazimo šta jedemo, spavamo na vreme i tako dalje. Lepo izgledamo u prirodi, ali nismo 24 sata u ovakvim haljinama, ovakvim štiklama i sa ovakvom kosom. I sa šminkom. Tako je. Ali hoću da pitam baš Anju Radić, kako, vi ste odrasli sa Instagramom i sa telefonom u rukama. I sa filterima. Ja sam čak jednom tebe videla kako tako prelepa i fotogenična. Hoćeš da staviš neke filtere? Ja sam ti rekla, Anja, nemoj, molim te, ti si Miss Srbije, ti si prelepa, ti si zvanično dobila pečat da si najlepša. I nemoj, molim te, da stavljaš filtere jer ti ne trebaju. Jeste, baš sam skoro pričala na svom kanalu o tome kako zapravo mi predstavljamo, govorila sam konkretno o sebi, ja znam koliko obaveza imam u toku dana i eto sad slikam se u emisiji, objavim sliku iz emisije i onda ljudi misle kako je njen život lijep, ona se samo šećka, uvek je nasmejana, sređena, srećna. U stvari to uopšte nije istina. Ljudi nikad ne znaju što se kaže šta je iza kamere. A moja generacija, bar ja, je odrasla na mobilnim telefonima sa svim tim društvenim mrežama. Doduše ne od početka, ali otprilike negde u osnovnoj školi sam dobila prvi telefon. Naravno da je to uticalo mnogo i ne mogu ni da zamislim koliko utiče na ove mlađe generacije, ali vidim tu promenu u ponašanju, samopouzdanju. A šta oni misle? Oni misle zapravo da treba, svaki put da treba još bolji, da budu, odnosno još lepši. Ja mislim da najviše utiče na njihovu sliku o svom fizičkom izgledu. Jeste. Da je to nekako, i nekako se sad napravilo da je taj izgled najvažniji. Jel imate vi, Anđelka, taj utisak kroz... Jeste, mislim da je samo očekivanje sredine je smanjeno, odnosno na decu da budu školovana, budu pismena, da imaju neku erudiciju, nego stavljena tačka na pozornost, na spoljašnost i na estetiku. Da. I to jeste, mislim, imamo estetski deo selfa i to jeste jedan važan deo nas, ali nije najvažniji. I kad prođe ta lepota i kad prođe ta estetika, onda ćemo ići kod klasičnog hirurga ili ne znam šta, da održavamo non-stop tu neku lažnu sliku o sebi. A pri tome imamo toliko drugih kvaliteta i resursa koje možemo da iskoristimo, naročito u traumatičnim situacijama koje su svakodnevne. Sad slušam Anju i kažem, moj život nije tako lep. Život je verovatno jeste lep, ali nije tako romantičan i tako glamurozan kao što ljudi misle da jeste. Nego je pun truda, rada, razmišljanja, promišljanja, čitanja i rada na sebi, ali na svim poljima. Ali stvarno život jeste sve to. Stvarno život nije samo vrh ledenog brega. Međutim, roditelji, zavisnosti od roditelja, roditelji koji su... Ja negde vidim tu sliku tako da su ova generacija koja ima sada decu koji su tinejdžeri zapravo jedna generacija koja nije imala šansu da proživi nekako taj lagodan život ili tu neko, da iskoristi sve mogućnosti jer smo rasli nešto u našoj sredini, jer smo rasli pod sankcijama i stvarno u nekim restriktivnim uslovima. Tako da oni sada, kako da vam kažem, kao da žive život svoje dece i kreću da ostvaruju neke svoje fantazije o tome kako treba život da izgleda ili ono što su oni propustili, a ne gledaju realnosti da ta deca imaju pravo na svoj život i da prožive onako kako žele. Neka je ovo sad neko vreme obilja, ok, ali dete će se snaći samo bez roditeljskog nametanja. Roditelji trebaju da prepoznaju koje su to kvalitete kod dece, ali njihovo nametanje izaziva i pre svega anksioznost. Jer dete, šta god da se dešava i kasnije u adolescenciji, dete želi da bude prihvaćeno od roditelja. Ako dete ne želi, možda u sebi ne želi baš da bude ni lepo, nije mu tu stalo, želi da trči, želi da se bavi nečim, da bude umetnik ili nešto. Želi da se oblači ono apadrapa, jeste. A mama traži da bude damica. A mama traži, da. Onda imamo razvoj narcistične osobe koja neće moći da odgovori toj slici koju roditelji grade kao idealnu sliku sebe i ono što ja stvarno jesam, onako kako sebe osjećam. Iako ja nisam, prosto ili nemam aspiracije, ili nemam prosto unutrašnji osjećaj da to trebam uradim, ja ću da patim. A tu patnju mogu na različite načine da ispoljavam od anksioznosti do narcisoidnosti pa do graničnog poremećaja ličnosti. E, to su isto dve teme koje su jako važne. Nekako mi se čini prvenstveno u poslovima koji su vezani za medije da stvaramo jednu pogrešnu sliku da svako ko je lep, ko je visok i ko se lepo obukao da može da stane ispred kamera i da nešto priča. I onda se postavlja pitanje, pa čekaj, da razumem, šta mi radimo koji smo završili škole, fakultete,
Učinilo da bi posla da se bavimo, da li da prodajem hot dog, najiskrenije to pričam, posle toliko godina takve karijere, ili da li to znači da sutra ako mali Perica poželi da bude hirurg, a samo je lep ili ima lepu štiklu, da može da uđe u operacionu salu i da izvrši obzbiljnu operaciju na srcu. Da. Hoću da kažem ili da sedne u avion i da vozi. Jeste. Znači, i koju poruku mi šaljamo? Mi šaljamo poruku da ne trebamo da se obrazujemo i da se školujemo. Apsolutno. Nisam sigurna da li mogu da radim sa ovom decom sada i sa mladima. Ja i ne radim. Napravila sam jednu prosto granicu. Kako da vam kažem, ne želim da im možda i naškodim. Jer moj način razmišljanja i njihov način razmišljanja i moj pogled na svet i njihov pogled na svet je ne da je suprotan, nego je dalek, zato što je moja realnost i njihova realnost kao da nisu više isto. Kao da ne živimo u istoj realnosti. Ja imam taj utisak isto. Da su se potpuno, znači, da se diversifikovalo se društvo generacijski i to je tako. Ja ne kažem da je to ni dobro ni loše. I zato ne trebamo ni da ih nekako, trebamo da ih podržimo i trebamo da vidimo ko ih razume i da se uklipamo i mi, a oni da nastave, jer oni će da nastave da žive, a mi polako odlazimo. Ali zašto je Snežana toliki jaz? Meni to uopšte nije jasno, jer i mi smo imali generacije koje su bili bez mobilnih telefona i kada sećamo se i ove serije Ranjeni orao i tako dalje. Znači, bio je neki period isto da su se poštovali neke vrednosti i da su postavljene stare generacije, ali mi se čini da nikada kao danas nije to postojalo ili-ili. Znači, ili si digital ili si old school. Da, ali Anja, i nešto si još htjela kažeš, a hoću da se vratimo, odnosno da krenemo na jednu temu toga da li mlade žene sada sebi opet imaju još jedan lažni i nerealni i teško održiv ideal, a to je udati se. Umesto raditi na sebi. I posle Bilja da doda ko juri fudbalere. Zašto se nisam udala? I kako, ne to, nego ko juri fudbalere i kako oni prolaze u tim svojim ljubavnim odnosima i da li su i oni anksiozni. Pre nego što odgovorim na to, to mi je jako interesantna tema, je interesantno pitanje, moram da se nadovežem na sve ono što su one rekla. To je pomenulo u jednom momentu identifikovanje i to sad predstavljanje na društvenim mrežama. I evo, sećam se ja, pošto imam dosta obaveza, posebno sad, 2 meseca pred takmičenje, nisam negde stavila prioritet toj nekoj terapiji, možda koja mi je u nekoliko momenta i trebala i htjela sam da odem kod nekoga. Psihoterapiji. Tako, i sjećam se kada sam se, eto, konstantno se borimo sa nekim našim problemima, sestra mi je preporučila, sad ovo nije nikako reklamiranje, jedan podcast, zove se 2,5 psihijatra. To je zapravo grupa psihijatara koje pričaju na različite teme koje su meni jako interesantne i sjećam se šta god da su oni pomenuli, možda neke simptome i onda ja pokušavam da pronađem to kod sebe. I eto, isto tako i mladi, eto kao sad predstavnik mladih i uzor, oni konstantno to rade na svakodnevnom nivou. Da, ali mladi pokušavaju, da, mladi se dosta okreću psihologiji i psihoterapiji. Prilično su osvešćeni po tom pitanju. Što je dobra strana. Što je dobra strana, samo naravno ne treba, da kažem, ni zastraniti. A reci mi, molim te, kako mlade žene i uopšte, da kažem, mladi ljudi razmišljaju o samoostvarenju. Imam utisak da se najviše kroz javnost, kroz glorifikovanje srećno udatih žena koje dobijaju automobil vezan mašnicom. Dakle, nametnuo ideal da je udaja rešenje. Tako je. A posle će i doktor kada nam kaže, mislim, divno je imati divnu i skladnu porodicu, ali daj da vidimo šta je tu realno. Tako je. To je jako interesantna tema, to sam malo pre rekla, zato što se posebno, evo, kod mlađih mojih generacija, kose dve strane. Jedna strana su one vrednosti koje su nekad bile, podeljene uloge za ženu i muškarca, a druga strana su ove sada gde se ni ne zna zapravo više ko je muškarac, šta on treba da radi, koja je njegova uloga, koja je žena. Da li je zapravo dodeljena takva uloga zato što mi od malena govorimo devojčicama kako je lepo stoji ta haljina, pa one sad samo gledaju šta će da obuku i kako će da izgledaju, a muškarcima automatski dajemo igračke dečacima, za dečake. I to su sad podeljene strane. Mada oni sami biraju te igračke već. To mi je vrlo interesantna tema i sada ne znam, jesu mladi dosta fokusirani, sad je više važnije karijera nego porodica. Ja sam malo drugačije vaspitana, meni je ipak porodica na
na prvom mestu. A nisam udata i nemam decu, pa ne mogu sad komentarišem kao neko ko nije toliko... Ali dolaziš iz skladne porodice. Ne bih rekla baš da su sve devojke okrenute tome da imaju porodicu. Mislim da je Anja upravo da su okrenute ka nekoj karijeri. E sad, naravno da postoje i devojke koje žele da se bogato udaju i da imaju visoka očekivanja, visoka aspiracija u tom pogledu i kako će njihov idealni muškarac da izgleda. S druge strane, onda to muškarce plaše njihovo godište i onda oni to ne znaju, oni nemaju svoj novac, još uvek nisu zaradili osim nekih koji su napravili neke svoje male biznise u tom digitalnom svetu pa imaju puno para, to je isto prisutno, ali to su ipak muškarci u manjini. Ali jeste taj problem što naši mladi sada ne samo da se suočavaju sa nekim strahovima i sa onim što smo mi doživljavali, nego oni imaju i taj problem pritiska medija i javnosti, a to je neke rodne ravnopravnosti i uopšte određivanja pola i da li su muško ili žensko i da li trebaju da budu ovog ili onog. I oni su zbunjeni. Mladi ljudi su zbunjeni i zbog toga se okreću psihoterapiji i psihologiji i oni traže sebe jer traže neki smisao u svemu ovome. I ono što daje možda kao negativan efekat cela, možda i ta podela između digitalnog i nedigitalnog i daje taj neki, tu neku noogenu neurozu, kako bi Frankl rekli. Kako neurozu? Noogenu. To se zove kao noogena. Da, noogena neuroza. Ja to sad već zovem psihozom. Zato što ljudi nekako deluju nekako nerealno i deluju da često rade neke nesuvisle stvari koje ne možeš da shvatiš da su baš normalne i njihova ponašanja. A zašto to rade? Zato što nemaju... Misle da nemaju uporište u tradiciji, nemaju uporište u veri, nemaju uporište u porodici i nemaju onda, oni izgledaju smisao. Smisao je, pitaju se, oni ne razmišljaju baš o životu na način kako mi koji smo ga već doživjeli i živimo i koji nekako vidimo kako je život lep. Oni se plaše života i ne znaju da je život i patnja. Oni izbjegavaju patnju jer su ih umeđu vremenu naučili da izbjegavaju patnju. Ne shvataju da je patnja u redu i da je patiti malo okej. I da kroz patnju postajemo bolji ljudi. Ali oni izbjegavajući patnju, oni ulaze u razne bolesti zavisnosti, u razne druge zavisnosti. Na primjer, zavisnosti od igrica. Od igrica. Ja vidim, mnogi ljudi su toliko neurotizovani mladi da non-stop nešto drljaju po onim telefonima. Diže im adrenalin i svaki like. Jeste, to je zadovoljstvo. Zato što oni izbjegavaju... Znate, bolest zavisnosti nije samo da je neko zavistan i da je neko želi samo da bude zadovoljan. Ne, oni izbjegavaju neprijatnost. Znači, izbjegavanje neprijatnosti dovodi do zavisnosti. I sad u stepena kolika je ta neprijatnost. Da li u porodici se dešavaju neke stvari koje nisu za dete prihvatljive i dete ne želi da se stavi između roditelja ili se dešava u školi, da li se dešava vršnjačko nasilje. Mnogo je agresije oko nas. Mi to gledamo Instagram i šareno, a zapravo je toliko agresije i toliko frustracije. Frustracija je emocija koja daje agresiju. Znači, ljudi su frustrirani na razne teme i da li su bogati, da li su siromašni, da li imaju, da li nemaju, da li imaju posao, nemaju posao. Tako da, da li imaju decu, nemaju decu. Znači, apsolutno je to nebitno i ta agresija određuje jedan besmisao koji ne znam kako i kuda ide, ali ovi mladi ljudi trebaju da steknu, da kažem, smisao života u tome što će da prihvate svoj život onakav kakav jeste, ali to neko treba da ih nauči. A ne i idealan. Biljana, hoćeš da se nadovežeš na ovo traženje smisla ili bi pre pričali opet o idealu bogate udaje? Kako god, ali uglavnom se slažem da ovo što je rekla profesorka, da svi mi, pogotovo mladi, vide tu sliku ideala na društvenim mrežama. I da samim tim, ukoliko oni nemaju to u porodici, a očigledno da nemaju, da kod njih to izaziva anksioznost, depresiju i agresivno ponašanje. Do čega mi sad to dolazimo? Da ako su svi tako srećni kao na Instagramu, odakle onda toliko agresije, odakle agresije u vrtićima, odakle toliko vršnjačkog nasilja? Znači, vi ako ste srećni, ako imate podršku u svoje porodice, to ne može da izazove vršnjačko nasilje. Može neke sitne, što se kaže, koškanje devojčica kao što je postojala, ali na ovaj način
Znači, to dolazi od porodice koja ne kontroliše svoje dete i od sadržaja koje to dete gleda. Kako nama nije padalo na pamet da svaki dan bijemo neku drugaricu do iznemoglosti? Da. Ne, kod nas je vrhunac bio... I da snimamo to. I da snimamo to i tako dalje. Znači, želja za popularnošću i to na banalan, negativan i agresivan način. Ali za čega dolazimo? To je opet jedan začarani krug gde dolazimo do slike koja je, nažalost, opšte prihvaćena u celom svetu, da ne bude samo da kritikujem kako se zove ovo što je kod nas. E sad, dobro, stanje je tako kako je. Vidjet ćemo da li Anđelka ima neki konkretan predlog. Ali malo pre smo spomenuli patnju i kako ljudi, mladi pre svega, misle da može da se izbegne i patnja i bol i kada ti je loše i kada ti je nešto uskraćeno i da te odbiju. Ja imam utisak da mladi uopšte ne mogu da podnesu da ih neko odbije za bilo šta. Pa zato krizi partnerskog odnosa. Jer neće ni jedan muškarac da priđe ženi jer se boji šta ako ga ona odbije, a onda će da mu se smeje ekipa za stolom sa kojom je izašao da se prošete. Pa čak i da niko ne vidi da ga je odbila, ljudi imaju taj nizak prag tolerancije da im se kaže ne. Ali patnja, da se vratimo na realnu patnju, imala si tešku dijagnozu tumora na pankreasu. Veličine fudbalske lopte. Pa 11 cm, 600 grama. O Bože. To je dosta. Da, to je dosta. Nije baš fudbalska, ali lopta neka je. Jeste lopta. Lopta jeste. I kako si to prevazišla? Pa ja sva sreća, zaista imam veliku sreću, zato toliko govorimo o porodici, da sam ja prvo... Podigla u porodici u kojoj je vladala i dan danas jedna stabilnost i gde su me na taj način i odgajali, da sam kroz čitav život bila negde fajter i da nisam nikada bila od onih žena koja je pravila ni u čemu lažnu frku i da bi bila nekako drama queen. Svakako kad sam to saznala u tom trenutku na ginekološkom pregledu, sasvim slučajno, da kažem, Bog me pogledao, nije znalo mnogo mojih prijatelja. Ja sam gledala... A čemu si razmišljao u tom momentu? Šta ti je nekako prolazilo kroz glavu? Tipa, da li je ovo kraj? Ili kome će biti žao? Ili koga ostavljam? Nisam mislila da ću da nestanem sa ovog sveta. To nisam, da mi potrebno neku drugu reč. Ali sam se pitala da li je moguće da nisu to otkrili na vreme i da je došlo do ovoga. I zašto ponovo ja? Jer... Prosto imate ljude možda koje nekako lagodnije prolaze kroz život za neke stvari, kome sve tako pada sa neba, a ja za sve što sam uradila u svom životu i u svojoj karijeri sam morala debelo da se pomučim, ništa mi nije bilo servira. Onda sam pomislila, joj Bože, pa zašto svaki put neke prepreke predamno mi? Znam sve ono kao da ti Bog nikada ne da više nego što ti možeš da poneseš, ali zašto ovog trenutka... Ali da ti kažem, tako razmišljaju mnogi koji dobiju tešku dijagnozu i koji su meni govorili. Anđelka, je li to uobičajeno da se čovek pita? Da, uobičajeno je zato što je to velika nepravda. Osete kao nepravdu i da su iznevereni od strane života i taj strah koji negde može da bude i neprepoznat, može da bude pokriven ovim pitanjima i izgleda kao depresivna obrada cele situacije, a u stvari nije, zato što je ljudska reakcija na tako nešto. Ali sad moramo da opravdamo i strah. Recimo, ja sam isto imala jednu onako opasnu dijagnozu koja nije mogla da se reši za manje od 3 meseca na sreću, za samo 3 meseca se razrešila. I sad, okolina koja želi da te uteši, zapravo te sprečava da ti... Ja sam očajavala. Ovako sedim, pričam drugarici i plačem. I sad dolazi da naimenujem koji, kao zašto, kao... Čekaj, zar nije normalno da se neko plaši? I kako okolina, u stvari, treba da se postavi? I da se plaši, da je tužan i da... Pa treba da se postane nikako ono, jao da znaš kako je meni, pa znaš kako je ovome, pa misli pozitivno, nije to ništa. I to kad kažu misli pozitivno, mislim, mi ne treba da mislimo negativno. Ali naravno trebamo i da prihvatimo sva stanja koje su naša, da se nekako povežemo sa sobom. A ne možemo da se povežemo sa sobom ako se ne povežemo sa i negativnim i sa neprijatnim osjećanjima. I moramo da otugujemo, moramo da osjetimo tu bol i patnju. Viktor Frankl kaže da mi rastemo onda kada shvatimo da smo pogrešivi, da izdržimo bol i patnju i prihvatimo smrtnost. Pa onda u sadejstvu sa drugim ljudima budemo humani, oko Anja što radi, znači i vas dve, koliko ste toga radile. Tako da tek počinjemo da živimo naš život smisleno. To je smisao života, a ne smisao života da budemo srećni, da budemo haj, da budemo ne znam nešto. Ti ni ne znaš koliko si srećan dok se ne desi neka nevolja, realno gledano, jel?
Jesi izrasla iz toga? Ma da, mislim, ja nisam panična. Znaš, ono čuveno pitanje kao šta si promenila posle u životu? Pa promeniš 6 mjeseci, posle se vratiš, kako se zove. Ja nisam niti plakala, niti sam bila, kako se zove, paničarka, jer sam stabilna. Realno sam sagledala tu situaciju. Mi je u tom trenutku bilo daj da to završimo. Jedino što mi je, što sam ja to zamišljala, kao bit će mi rez kao posle carskog reza, kad sam videla 20 cm popreko po stomaku, šalila sam se, rekao daj da udrim nekog zmaja ovde pa da izađem tako na plažu. Najgori je onaj period kada izgubiš ti snagu, pa posle toga moraš da se vratiš u ono stanje kada moraš malo, kada izgubiš i lepotu zbog kilaže i tako dalje, i onda kažeš sebi, e, ali više ja neću da se nerviram zbog onih stvari ako mi neko kaže ovo ili na poslu. I to te stvarno drži nekih 6 mjeseci i posle toga sve i ovo na novo. Ali, obuzmu te stari demoni i stare loše navike u razmišljenju. Mislim da svakome ko se to desi, da je normalno i ljudski da otpati, da proplače, jer nismo roboti, ali mora da vremenom da uz pomoć stručnjaka ili porodica, pogotovo preporučujem svakom terapeutu, da počne da se diže. Jer i to stanje preterano tuge nije dobro za naše ćelije i za organizam. Kad ti se plače, isplači se šta god daje, da li su te udarili hormoni u sred PMS-a ili ne, ili ovako neke situacije, podigni se i ajde da realno vidimo kako možemo dalje, jer gore od ovoga ne može, osim da nas nema. Da, da. Tako da, Anja? Ja moram da se nadovežem za sve ono što su rekla. Naravno, ne mogu da pričam, hvala Bogu, nisam imala nešto tako, ali vezano za te strahove i napade panike koje sam i ja sama imala. Kod mladih je dosta često da imaju napade panike. To posle hoću da nam Anđelka objasni sve zašto. Sve češće i češće, to primećujem i na svojim prijateljima. A zapravo mislim da to možemo da povežamo sa tim stresom i tim strahovima i a sve to možemo da opet povežemo sa onim samopouzdanjem o kojem sam pričala na početku. Ali od čega je njih strah? Da li razgovaraš sa njima? Da li od toga da li će naći karijeru dobru, da li će naći partnera, da li će biti dovoljno dobri za sebe i za nekog drugog? Ja mislim da je to mnogo dublje i da je to upravo ono o čemu je profesorka pričala, ovi problemi i današnjice. Ne znaju šta je život, ne znaju šta ih čeka. Ne znaju kako zapravo treba da živi i kako taj život treba da izgleda. Da, ali da vam kažem, prava anksioznost i panika i panični napadi su zapravo povezani sa ranim iskustvima zato što su oni simboli nekog sećanja na bolno iskustvo još iz detinjstva. I sve ono što može da bude signalna opasnost, kako kaže Freud, to je okidač, nešto što bude tako nešto viđeno i samo odjednom ispliva to. I mi u stvari treba samo da osvestimo šta su naše okidače. Ali možda bude automatska, a to su neki naši unutrašnji strahovi koji su strah od odbacivanja, strah od gubitka ljubavi onog kome. Ako se već imao pretnju, ili ako sam već imao, na primjer, u ranom detinjstvu neku vrstu ili pretnje ili čak i susret sa takvim odbacivanjem, sa takvim situacijama, onda će svaka situacija u kojoj mi dodajemo energiju, mi to kažemo ka tekstu, znači energiju u toj situaciji, samo pažnja, to je pažnja, po svega pažnja i energija, mi ćemo da nešto da se desi. Freud je rekao da je anksioznost najsličnija bolu. Znači, osjeća nešto kao bol, ali stvarno nije bol. A to je kao neka vrsta strepnja toga šta će da se desi. Ali možemo da strepimo da izgubimo objekat, možemo da strepimo da postoji pretnja da izgubimo ljubav tog objekta, možemo da imamo takozvani kastracioni kompleks, a to je da nas zaista neko saseče zato što nas mrzi, zato što želi da je kompeticija, zato što želi da bude bolji od nas ili želi da nam stavi klipove pod noge. Mladi ljudi su kompetitivni, to je jedna snaga. I zaista se plašimo moralnog suda u nama. Bez obzira koliko mladi imali ili nemali svesti o moralu, oni ga imaju. Male bebe imaju neka moralna osjećanja. Znači, ne mora da bude rezonovanje i mišljenje, nego imamo moralno osjećanje. Knjigu Psihologija morala svima preporučujem. Znači, da je to zaista lepo objašnjeno da je moral zavisi od našeg intuitivnog i emocionalnog stanja, a ne od onog kako mi rezonujemo. To kako rezonujemo može da pomogne da opet utiče našu intuiciju, da vidimo da li smo moralni. Tako da mladi ljudi imaju taj moral, ali ga ne osvešćuju i mogu samo unutar sebe, u
takozvanom nesvesnom, odnosno u idu, da imaju kao preteću opasnost od toga i da taj super ego koji je stvoren rano, oni nisu još ni formirani, nisu znali baš sve pojmove i tako dalje, da počne da ih kinji. I da, sve su to znači uzroci, sam unutrašnji kritičar. Da, naš. Unutrašnji kritičar koji da. Kaže i oni su veoma samokritični. Nisi dovoljno da. Dobar, ja nisi da, dovoljno da prekinem, lep. Da, ja mislim da, taj strah, da to proizilazi iz tog straha kontrole, da mi nemamo kontrolu nad se. Ne mogu da imam kontrolu nad tim šta će neko misliti o meni, šta će se desiti na poslu, šta da li će, da. Ne daj Bože, da, nekog ide... mog bliskog zadesiti, ne daj Bože, neka bolest. Mm-hmm. I kad se mi pomirimo sa tom činjenicom da ne možemo da kontrolišemo sve oko sebe i da trebamo da gledamo onako, da živimo, što se kaže, u momentu i da gledamo pozitivno na sve, da nam onda bude lakše. I ono, ne postoji problem, postoji ono kako se mi nosimo sa ti, kako da. Mi reagujemo. Da, kontrola je već sama kontrola je strah. Samo je okrenut strah, a ovo što sam nabrojala je zapravo uzrok. Jest. I mi onda trebamo da se pitamo šta se stvarno dešava. Da li ja neću da preživim ako me sad, ako me podsjeća na gubitak, ja kao beba sigurno ne bih preživjela da me majka odbacila. Mm-hmm. Ali, ili sad ostavila da ću ubrzo kažu. Preživeti. Ali kao odrasti ću da preživim. Ili nešto sam pogrešila, pa dobro, pogrešila sam taj moralni sud. Ili šta god ono što... Da. A trebamo da sednemo da strah od greške. Znači, treba da sedemo i da vidimo čak i zašto, šta je ovo simbol, čega je ovo simbol, šta je ovo znači. Da. I sad, naravno, da ovako možemo i misli da kažemo i da utičemo na ljude, ali to su stručnjaci koji će da pomognu. Da, da. I sad vas sve slušam i dolazim do jednog zaključka koji svi znamo, jeste da, nažalost, ne trebaju svi da imaju decu, a oni koji imaju, ja bih uvela obaveznu školu prve 3 godine detetovog života, jer znamo da se do tada formira ličnost. Bukvalno to nisi dovoljno dobar ili ono odbacivanje, nemoj da ga nosiš u rukama kada detetu potreba bliskost. To većina roditelja radi. A vi znate šta smo uradili do 5. ili 6. godine. Uradili smo, posle toga je... Jeste, ili kraj kasno. Mislim, to se ponovo uvode kao kraj tam. Da se dete ostavlja da plače minut, pa 2, pa 3, pa 4, pa 5 minuta. Da, znam, ali zaista sam protiv. Mladi roditelji zaista su zbunjeni. Ja sam tolike knjige pročitala i tolike savete poslušala i opet sam se svaki put pitala iznova šta da radim sa ovom mojom bebom i da li je bolje ovako ili onako i upravo si, ali mislim da tu školu treba proći pre nego što beba dođe u kuću jer je to raspad sistema i to je isto važno za partnerske odnose jer moram da kažem da najveći broj žena se posveti deci, a muškarce uhvati panika i onda gledaju kako da pobegnu. Ili vide na Instagramu mame koje su se porodila, imaju 20 godina i koje imaju takvu genetiku. I odmah su stare farmer. Super, posle 2 nedelje su divne. Ja znam mnoge svoje prijateljice koje imaju i postporođajnu depresiju, koje nisu mogle da skinu kilograme, koje nemaju podršku partnera i koje jednostavno se dobro ne osjećaju i sasvim je okej da ne mogu da dovedu svoje telo od silnih obaveza bebe narednih godinu dana. I hormona sami koji... Tako je, pa da. Ja moram da se nadovežem na nešto mene izuzetno nervira. Opet kažem, ne imam decu, ali ono što vidim kod prijateljica koje imaju, kada muž nešto uradi, on kaže... pa pomogao, on je pomaže. Kao da to nije zajednička neko, to dete, kao da nije zajednička odgovornost, kao da treba podjednako negde da... Naše uverenje i prave nama probleme, to su stereotipi uverenja koje da je majka ta koja treba da brine o detetu. Majka jeste ta koja treba da brine, naročito prvih 18 meseci i da nekako svoje potrebe stavi na minimum. Zoran Milivojević kaže da treba da se odrekne svog unutrašnjeg deteta i svojih potreba. Ja kao majka i kao žena znam da baš ni ne možemo i jednostavno imamo svoje potrebe. Pa i ako hoćemo, naš partner zahteva od nas mnogo. Ali naše potrebe, o tim našim potrebama treba da brine i partner, pre svega, ali ako ga nemamo, onda roditelji i socijalna sredina. Postpartralna depresija i nastaje onda kada naš socijum nije uz nas, kada nije uz majku koja mora da smanji svoje ili da isključi svoje potrebe, jer mora da se brine o detetu koje ima takve potrebe, ne može da preživi. I to ide do 18. meseca. Od 18. do 36. meseca sad ta majka isto treba da pušta dete da ide od nje i da pušta da ide kod baba, da ne priča loše o svekrvama. Ja jesam svekrva, ali nije da se samo stane. Ali sva sreća pa je snaje psiholog. Ali jedno snaje psiholog, druga je pravnik. Ali kako da vam kažem, svaka pomoć je dobrodošla zato što i te babe su zaista i potrebne i neophodne i
da bi se ta žena odmorila, da bi se naspavala. Ja sam prvo, kad sećam, nije to bilo ni digitalno vreme, ja moje prvo dete nisam htjela nikom da dam, to je moje dete, tako to. Posle drugo dete, niko je bilo 91. Sad ste ga poznali. Znači, niko nije bio uz mene, muž na ratištu, majke tamo ovamo. I videli su kao ja mogu sama i onda je bilo mnogo teško. Mnogo je teško. Lično, ja se sećam da sam ja imala jedan panični napad kad sam ušla da kupim svesku bez... bez linija i ušla sam i tražila sam svesku bez listova. I onda sam se uplašila šta je sa mnom. Ja sam bila toliko preopterećena, a nisam, tad sam ja i tražila pomoć, ali nisam mogla... Da. A neki put, izvini, Biljo, žene i same preuzmu na sebe više nego što je to realno. Znači, treba reći, ne može sama. Naročito sa dvoje male dece. Ljudi, jer ako je majka loša, a majka ne može da bude dobro kad je tako rastrzana, ne može da bude dobro ni detetu. Prema tome tražite pomoć i pružite pomoć. Ali kod nas postoji jedan stereotip od ranije, to su neki, što se kaže, koreni, a to je da žena nije dovoljno dobra ako nije mučenica. Ja sam kroz sve neke svoje ranije odnose i tako dalje, jako... živimo u jednoj normalnoj porodici, kada sam slušala te neke muškarce, kako oni vide ženu, jeste to da prekide odmah s karijerom, to je moja odluka da li da ili ne, naravno koliko volim svoje dete, ću to uraditi, ali to je nemoj da ti niko pomogne, ustaj samo u 3-5, ako nisi sa velikim podočnjacima i ukoliko ne umireš ti nisi dovoljno dobra majka, što nije istina. Pitanje kvaliteta, ne kvantite, zašto meni majka ne bi pomogla ako ja nisam takve fizičke građe da ja to mogu da iznesem. Imate žene kojima je to lako, uzmu dete. U korist deteta je da ti neko pomogne. Naravno. Zato što dete osjeća nemir majke, a majka kad je neispavana, ona je nemirna. Ja sam često slušala komentare drugih žena kako govore kada vide neku sređenu ženu sa detetom, kako ova sređena, ova sigurno samo brine o tome da li je našminkana, ne kako je dete, sigurno se nije posvetila deci i te neke predrasude su ono što ja nikad neću moći da razumem. Hoću da te pitam, Anja, partnerski odnosi među vama mladima. Primetila sam da mnogi mladi ljudi jednostavno nikako ne mogu da uspostave neki trajniji i dugotrajniju vezu. Pa ono što se danas smatra partnerskim odnosima je nešto meni i dalje neshvatljivo i ne mogu da se vodim time. Čula sam u jednom momentu je sagovornica rekla da su mladi zbunjeni, uplašeni i da nemaju gde da potraže tu pomoć. Ja imam, jer sam rekla imam divnu porodicu, imam veru i to je nešto u čemu se ja pronalazim i gde uvek tražim izlaz. A kako izgledaju ti partnerski odnosi? Rekla si da ne možeš na to da se prilagodiš. Šta je to? Recimo, ne postoji neki moral, ne postoji neka veza. Danas je sve... Neobavezno. Idi mi dođi mi. Da, idi mi dođi mi. To baš je to. A ko više forsira to, žene ili muškarci? Idi mi dođi mi. Ne znam. Ali ovo što se danas promoviše, ono što danas predstavlja taj neki kao partnerski odnos i život je nešto da... Biljo, večita tema kada ćeš da se udaš i ovaj... Mislim, zašto nisam? I zašto nisi i zašto nemaš decu i tako dalje, što su na kraju krajeva intimne stvari, ali pošto si javna ličnost, o tome stalno pišu. Pa znaš kako, s neke, ja uvek kažem da me neko ne shvati pogrešno, sve zavisi kakve su nam startne pozicije. Ja moram da kažem, ja sam beogradsko dete, rođena sam na Novom Beogradu, završila 9. u Beogradsku, završila novinarstvo, počela da radim sa 19 godina, proputovala čitav svet. Nisam gladna, nisam žedna i nisam morala da se vodim onim što, nažalost, mnoge žene i dan danas imaju, pogotovo u neko ranije doba. Kažem, svima se izvinjavam, nemojte da shvatite ništa lično, a to je da moram da se udam da bih imala gde da živim i ko da me prehrani. Ali sam uvek nailazila nekako na muškarce koji su želeli da ponište sve ono što sam ja. Da sve ono njih privuče, prvo ono što sam ja, Biljana Obradović, poznata, radila intervjue sada ovde i onda posle nekoliko meseci oni bi voljeli da to nije Biljana Obradović, nego da je to neka žena koja nije ni našminka, ni u štiklama, koja možda eventualno tako izgleda ponekad u spavaćoj sobi, ali da su oni ti koji su alfa, a u suštini nisu alfa. S druge strane, nisam materijalista, ne mogu da budem sa nekim koji ima samo novca, a da mi se ne sviđa. Ili nailazim u neki tip muškaraca
kao što si imala jednu vezu pre godinu dana, da sam mislila stvarno da je to to, da ga poznajem preko 20 godina, da je on izuzetno uspešan, da sam ja uspešna, da se znamo, ali da bez obzira na sve to i on traži neku ženu, što ja kažem, koja je nevidljiva. I onda kad sve sabereš i oduzmeš, ja stvarno verujem i mogu juče da se udam i da živim u sred, što se kaže, Monaka, pošto je to sinonim za neki srećan život, ali ja želim da živim s partnerom. Ja želim da imam neki mir i što je rekla moja jedna drugarica, ako meni ne može sa tim muškarcem da bude bolje, stvarno ne treba da mi bude gore. Slažem se. Tako da, eto, to je razlog. Zato je teško uspešnim ženama da nađu nekoga ko im parira. Mislim da se i tebi i meni dešavalo da kažu spusti kriterijume. Da, da. I ja onda, posle ne znam kog vremena, ja spustim kriterijum. Budem s nekim s kim baš i ne bih, jer mislim da mi je kriterijum previše podignut i onda tek nagrabusim. Da, isto. Tako da ne, ono što vi ne. Znači, to ne znači. Da čujemo stručno mišljenje. Kad kažemo spusti kriterijum, to ne mislim da letim avionom od Beograda do Kragujevca avionom. Nego helikopterom. Ono što vaše telo osjeća, to je za vas i ništa više. Onda krene onaj rezon, onda krene razum da smeta. Nemojte spuštati kriterijum jer ćete kad tad da se otrznite i da shvatite da to nije za vas. Problem je što mi svi nekako, znate, volimo da nas ljudi obasipaju pažnjom, volimo pažnju, volimo poklone, volimo da nas neko potvrdi. Flert je jedan divan način, svakodnevno se potvrđujemo za razliku od koketiranja kada i želimo da uđemo u odnos. Aha, znači koketiranje je kad želiš da ćeš u odnos, a flert je kad samo potvrđuješ i to svakodnevno to možemo da radimo sa našim mesarom i sa našim, ne znam, kolegom i sve to. I to je dozvoljeno. Meni je to iscrpljujuće, doktorka. Ali imam jednu drugaricu koja i sa taksistima flertuje. Svakodnevno, iako stalno to radi, sigurno ima neke osjećaje inferiornosti. Čekaj, da se vratimo mi na temu. Ja kad pogledam neku decu, ja meni se čini da sve nagone su suprimirali. Imamo mnogo... Šta to znači? Potisnuli, jel? Da, imamo puno dece koje se povlače. Vi ste rekli da mi živimo u narcističnoj kulturi. Ja ponekad mislim da živimo i u šizoidnoj kulturi. Jer se ljudi povlače baš zbog straha od bliskosti i ne ulaze u neke odnose jer se plaše da će biti ismejani, odbačeni. I te prve strahove koje inače svaki čovjek ima, oni jednostavno kao sliku sećanja dobijaju odmah čim im se neko približi i oni se povuku. I imaju taj takozvani izbjegavajući način vezivanja i zaista je to za psihoterapiju. Da, da, za psihoterapiju. Htela sam samo da dodam da postoji još jedan tip muškaraca, ja sam sigurna, Snežana, da si ti takve upoznala. Jeste, ali ja sam to prestala da radim definitivno. Žene koje su empatične, koje su naučile na ljubav u svojoj porodici, imaju potrebu da pomognu muškarcima. I obično sam ja bila takav spasilac i onda kad ga spasim i dovedem u formu koju je on ranije bio, obično mi dolaze polupani muškarci ranije, onda on samo onako srećan, zadovoljan i ispred, ode dalje i nastavi. Ali sam ja to prepoznala kod sebe, tako da ja više nic spašavam, nic šta. Verovala devojke ili ne, mi smo došli do kraja, čak smo i malo duže trajale nego što smo predvidele. Anji želim srećan put na takmičenje Miss Sveta. Hvala puno i hvala na pozivu. Stvarno mi je bilo divno i zadovoljstvo slušati i naučiti neke stvari. Da, želimo ti da pobediš, ali nije važno. Važno je učestvovati. Nemamo posebno očekivanje. Ona je već pobedila. Ja moram da se nadovežem sa jednom jako simpatičnom, pomalo i glupom. Kada sam pobedila na izboru za Miss Srbije, moja drugarica mi je kupila šolju. Znate, ona šolje. Nije važno učestvovati, važno je pobediti. Dobro, pobedi. Anđelka, je li imate neku poruku za kraj? Dobro, već je dovoljna poruka. Bilo je puno poruka. Meni je drago što sam poznala ovako samosvesne devojke i vas poznajem. I zaista mi je prijala razgovor i mislim da ima nade za nas ipak. Da. Strah je, normalno je plašiti se, ali normalno je i prevazići. Suze su okej, kako kaže Mirjana Bobić. Hvala devojke puno što ste bile sa nama. Psihijatar dr. Anđelka Kolarević, Biljana Obradović, koju ne treba posebno predstavljati, što se kaže, i mi Srbije Anja Radić. Ako ste neki deo propustili, pogledajte nas na YouTube-u, a mi se opet premijerno vidimo u nedelju u podne na Hajpu. Prijetno. Male stvari.